Da imate tu puno komentara. Pa, direktno ne u nastup i ono sve, to je, nego komentar jednog člana žirija, čoveka koji je eto tu došao da, da kao komentariše oko muzike, naravno, on se u to i ne razume. Odmah da kažemo gledalcima, mislite na Dejan Dragojević. Dejan Dragojević. I dečko je odmah počeo da Nenadu drži predavanja kako je on u vezama i sve. I prvo mi je to zasmetalo, čovek koji je ostao u realitiju do kraja, a zakonita žena je spavala krevet dva od njega. Mislim, kad čovek može to nešto da... ja ne znam, to meni nije normalno, bez obzira i za reality. I gledam i Miki ga je sprečavao da... On je Nenada bukvalno napadao, uopšte nije pričao on i najviše, ajde to da mu kaže oko, mi je zasmetalo kad mu je rekao kakvu ti to karijeru imaš iza sebe kad imaš jedan hit i pomenuo je ono što su Vlada i Neša imali dok su bili ono mladi tange i to mi je tako omalovažavanje da je nešto neverovatno. Čovek koji sedni čoveče i pogledaj dečko ima 27 godina karijere. Pričam o sinu i možda će nekome da bude to sad... I mogu da kažem, ima, da ne kažem hitova, ali ima toliko dobrih pesama koje se dan danas vrte po klubovima. Ja kažem, pre neki dan je bilo kad je... ne znam, kad su baš za Elitoviziju i kada je Terza peva ono, Lepota balkanska. Ja gledam Nenada koji je uživao kako je dečko to lepo otpevao i onda sam... izašao mi na YouTube-u snimak njegov iz Sarajeva kada je baš nastupao, Skenderija puna 3000 ljudi i on peva ovo. I ovaj dečko ga, koji uopšte nema prava uopšte da priča o nekome. Njegova jedina karijera... Hoćete da kažete da Dejan nije kompetentan? Ma nije uopšte, on jedinu karijeru koju ima, to je dečko samo si u realitu. I kakvu si karijeru? Pobedio si... u zadruzi gde te žena varala pred tvojim očima. Mislite da je zbog toga narod glasao? Ja ne znam zašto je narod glasao. To je trenutak neki koji ja ne razumem. Ja prvo ne razumem da čovjek može to da gleda i da ostaneš do kraja. I onda ti nekome pričaš i daješ sebi za pravo da nekoga etiketiraš, ti si za vrak, za ovo, da nisi, koliko godina, šta imaš. Stalno provlače godine, zašto je on sa mlađim devojkama. Pa dobro, ne. Je li to predstavlja neki problem? Vi ne volite... Pa mislim, predstavlja veliki problem što dečko za 43 godine izgleda hiljadu puta bolje nego taj Dragović koji je duplo mlađi od njega. Mislite da su u stvari ljubomorni na njegu? Naravno, naravno. Direktno taj dečko što ga je... Nenad za svoje 43 godine izgleda mnogo mlađe. Dobro, stvarno, Nenad izgleda mlađe, a Boga mi i ponaša se mlađe. Ako ćemo iskreno... Nešto da vam kažem, kažu, ne juri on samo mlade devojke. Juri on je njega. Jasno. Znači, to nije on došao i nekome pištolj na glavu, ti imaš toliko godina i moraš da budeš sa mnom, nego... Što se kaže, možemo se. Možemo se. Isto kao što smo rekli za Anđela, dečko, možemo se sad jedino Nenadu, ono je u braku, ovo sad. On je podneo za razvod pre nego što je ušao. I definitivno, on se trudio tu, tu me je najviše nervirao kad je pominjao ljubav i ovo, ono, a ja znam ništa od toga. Pričat ćemo o toj temi, da završimo temu vezano za Elitoviziju. Vidim da ste nekako, nije vam bilo sve jedno za ti komentara. Ne, ni malo mi nije sve jedno. Šta mislite da je pozadina svega? Su oni nekada imali neke posebne... Ma nikada, nego dečko ima zlobu u sebi. On nikoga nije, ne samo Nenada. Nenada je najviše ono. Ja nisam čuo ni jedan, posle sam prestao i da gledam njegove komentare, ni za koga nije imao dobar komentar. A što mislite, što? Zato što dečko ima zlobu u sebi, dečko koji godinama nije razgovarao sa bratom, koji nije sa porodicom bio, eto. I onda on drži nekome predavanje.
Nenad koji je stalno, bez obzira te veze i sve kada je neka kriza, ali uvijek je bio u vezi sa nama.